Denis, da. Osjećam obavezu prema tebi i prema ljubiteljima futbola da napravim ovaj razgovor. Dosta toga si, sjećam se, bilo je različitih finih razgovora u nekim situacijama, pa si onda otišao, nije te bilo jedno vreme. I ovaj tvoj povratak smatram nekom energijom, nekom dodatnom snagom ovom radničkom ovakvom kako je sad u ovih mesec, dva. I ti i tvoji stariji drugari ste na takav način pokazali mnogo više nego što se očekivalo. Hvala ti što se vratio i dobro došao kuću. Hvala, bolje vas našao opet. Vraćao sam se kući i drago mi je zbog toga. Drago mi je što ću opet biti tu sa drugarima, starim drugarima koji su tu duže vreme. Drago mi je što sam opet u Radničkom, drago mi je što sarađujem sa Maretom opet. Tako da, opet, izuzetno sam srećan što sam se vratio. Imao sam neku priču za preko, međutim, sticajem okolnosti, nisam uspio to da završim i eto, na kraju krajeva, ovo je moja druga kuća i da. Srećan Marko, sam. Marko, ja smo skoro svaki dan, sam ga pitao šta je s Denisom. On mi je govorio da pokušavaš nešto preko, ali negdje smo i on i ja osjećali u duši da će Denis ostati. Pa jeste, ja sam tu od prvog dana priprema, bukvalno kad je to desto bilo. Da. Odigrao sam i dve prijateljske utakmice. Kažem, bilo je ovo 99% sigurno da treba da odem. Čekao sam, imali smo dogovor u slučaju da se to izjalovi, da ostajem tu, da ne idem u prvu ligu. Jednostavno, neki moj stav je prva liga ili Radnički Pirot u trećoj ligi. Za mene je uvek to Radnički Pirot, tako da i ovog puta kažem, opet srećan sam što sam tu, srećan sam što sam dobio sertifikat pre nekoliko sati i mogu da nastupam sutra, da pomognem ekipi i šta da kažem drugo, sutra teška utakmica protiv Dubočice, Radnički Pirot mora da teži na svakoj utakmici da pobedi, tako će biti sutra, idemo da pobedimo, da se nadigravamo, cilj nam je prvo mjesto ove sezone kao i uvek i da se vratimo tamo gde zaslužuje Pirot da bude. Neka da Bog. Da se vratimo nazad, ti si otišao kad i Marko beše, čini mi se. Ja sam otišao pre 2,5 godine, Mare ostao još 6 mjeseci, ja mislim, tu tako je bilo, da. Otišao si prvo kako beše? Na polusezoni u trećoj ligi sam ja otišao. Da, i kako beše, gdje si sve bio? Pa bio sam u Silexu 2,5 godine, za to vreme tamo smo, prilično uspješna sezona, bili smo drugi, Vardar je bio šampion, bili su kažnjeni od strane UEFA, mi smo dobili tu privilegiju da igramo Ligu šampiona, kvalifikacije igrali smo, izuzetno težak protivnik Karabak u Baku na gostujućem terenu, nismo bili loši, dosta dobro smo se predstavili, eto sad osvojio sam i Kup Makedonije tamo, zaista 2,5 godine, uspješne 2,5 godine. Dogodila se tragedija, koliko sam čuo, da je preminuo gazda. Tako je. Na gazda Silesa koji je bukvalno vukao sve konce i držao sve pod konac je prošle godine u oktobru, ja mislim, preminuo iznenada, tako da poslije toga klub je, tako je to na Balkanu, znate, klub njegovog sina ne nije interesovalo to, klub je krenuo da funkcioniše dosta loše, tako da na kraju se na kraju je to ispalo da smo i ispali preko baraža iz prve lige, tako da eto, to je. Vraćam se tvom povratku. Kad si došao, bio sam tog prvog dana, evo gleda, ježim se. Bilo vas je malo, bila su neka deca, sve ste to nekako istrpili, i ti, i Tolić, i Dojkić, i Boža Mančić, pa se vratio Petrov, tu je i Toti. Tako da vi ste nekako stubili, osjećate, ja bih rekao da je to i obaveza, ali i zadovoljstvo nositi Radnički. Naravno, nositi dres Radničkog je zaista privilegija, pogotovo kad si iz ovog grada, jednostavno osjećaš klub, tu si duže vreme i mislim da, kao što ste rekli, tu je Filip Tolić, Boki Dojkić, Toti, Boža Mančić, sad da ne zaboravim nekog, zaista da, i ja sam, mislim da ovaj, Petrova sam zaboravio, naravno, od starih. Petrova, izuzetno mi je drago što se i on vratio, tako da mislim da će ovi mlađi uz nas izuzetno napredovati, ja i mislim da će ova ekipa igrati značajnu ulogu u ove sezone, jer izuzetan spoj mladosti i iskustva je u ovoj ekipi. Naravno, znamo kako Marko, dobro. Radi je fenomenalan, radi se superligaški, svaki trening, kao što vidite, svi daju maksimum.
i meni je drago zbog toga i naravno moram da pomenem malo Hansa Stojanova koji da. Zaista ima predispozicije. Možete me slediti. Pa dobro, mislim, ja se nadam da će on još bolje da ode još dalje nego ja, tako da zaista ima predispozicije da bude izuzetan igrač i samo radom, disciplinom i naravno sluša trenere, mislim da će da uspe. Deniš, najljepše ti stoji ovaj grb. Tako da, ja želim da u ovom dresu odigrate dobro i da se vratimo tamo gde treba. Nisi igrao, ali i dosta toga su nam oduzeli, ali tome nećemo. Srećan put, sutra je Dubočica, pa da se vidimo od ponedeljka na smer. Hvala, ja se nadam da ćemo da se radujemo sutra. Denis, dobrodošao. Dobro vas našao, hvala. Samo napred. Hvala.